Psalam 98. Pojte Gospodu pjesmu novu, jer učini čudesa. Pomože mu desnica njegova i sveta mišica njegova. Javi Gospod spasenje svoje, pred narodom otkri pravdu svoju. Opomenu se milosti svoje i vjernosti svojeg domu Izraelovu. Vidješe svi krajevi zemaljski spasenje Boga našega. Raduj se Gospodu sva zemljo, pjevajte, poklikujte i popjevajte. Udarajte Gospodu u gusle i gusle i s glasom psalamskim. U trube i u rogove zatrubite pred carom Gospodom. Neka pljeska more i što je u njemu, vasiljena i koji u njoj žive. Rijeke neka pljeskaju rukama. Skupa gore nek se raduju pred licem Gospodnjim, jer ide da sudi zemlji, sudit će vasiljenoj pravedno i narodima vjerno.